U današnjoj epizodi pričat ću vam o 3 ključna koraka koje je potrebno da ostvarite kako biste imali baštu i pored toga što ste jako zaposleni ljudi. Jer je nekako ustaljeno mišljenje da ljudi koji su jako zaposleni ne mogu da imaju svoju baštu, da bi trebalo da sačekaju neku penziju ili možda neko svoje potencijalno nezaposleno stanje kako bi se uopšte bavili baštovanstvom. Najbolji primer sam ja. Ja sam jako zaposlena osoba, a iza mene se nalazi bašta koja ima čak 102 permamodela. Zapravo, za vas sam sada pripremila jedan vrlo efikasan model koji će u 3 koraka da vas dovede do bašte, koja će vas osloboditi frustracija i koja će obilno da plodonosi. Postavlja se pitanje da li je baštovanstvo rezervisano samo za penzionere i one ljude koji su nezaposleni. Ako uzmemo u obzir da je baštovanstvo pre svega terapija i da se uz baštovanstvo snižava nivo kortizola koji je hormon stresa, povećava nivo serotonina koji je hormon sreće, baštovanstvom bi trebalo da se bave pre svega zaposleni ljudi koji su svakoga dana izloženi stresu. Zamislite sada, imate vrlo težak radni dan, to se meni vrlo često dešava, uđete u svoju baštu i oslobodite se stresa. Verujte mi, govorim vam iz iskustva. Kada mi je najstresniji i najteži dan, ja uđem u svoju baštu, spustim ruke i prosto se oslobodim stresa i na taj način pripremim za naredni radni dan. Da bih vam pojasnila koliko je zapravo važno da upravo vi koji ste jako zaposleni, zauzeti, izloženi stresu po čitav dan, organizujete svoju baštu i bavite se baštovanstvom. Samo ću vas vratiti na neki istorijat terapije baštovanstvom, garden terapije, koja je počela da se, odnosno naučno je dokazana još 1812. godine od strane doktora Benjamina Rasha. Ja ne želim da vam pričam o istorijatu terapije baštovanstvom, jer o tome možete zaista da istražujete na internetu i bit ćete fascinirani koliko se zapravo baštovanstvo kao terapija danas primenjuje za mnogo hroničnih bolesti. Upravo zbog toga, kada prođete sve te informacije o terapiji baštovanstvom, je važno da poslušate ovu epizodu i da poslušate priču o 3 ključna koraka, zato što zapravo vi možete na vrlo jednostavan način da organizujete, odnosno koncipirate svoju baštu bez obzira što nemate puno vremena. Verujte mi, ako poslušate priču od 3 koraka, vi ćete svakako imati baštu koja puno plodonosi. Ta 3 koraka koja vas vode do svoje bašte, bez obzira koliko vi bili zaposleni, su sledeći. Prvo, organizacija samog koncepta bašte, a u pitanju je no-dig sistem, o tome ću posebno da govorim. Drugi korak jeste sistem zalivanja i treći korak jeste pravilan izbor sorti. Osnovno polazište za ovu priču je da vi imate baštu koja ima ogromnu količinu hrane. Zapravo, ako ste jako zaposleni, to nipošto ne znači da ćete imati tu negde nekoliko gredica sa koje ćete ubrati malo salate, malo luka, nego konkretno veliku proizvodnju hrane. Za početak je vrlo važno da postavite no-dig sistem. Ja o tome neću da govorim, imamo sve snimljeno na kanalu. Kako se postavljaju nadzemni, podzemni permamodeli, pogledajte epizodu i ja sada polazim od činjenice da vi već želite da postavite svoje permamodele. Sada se vraćamo na temu. Da biste imali veliku proizvodnju, vama nije potrebno puno permamodela, jer permamodeli su no-dig sistem koji je zapravo prilično samoodrživ, ali o njemu bi trebalo da vodite računa, odnosno da brinete. Vrlo često permamodeli znaju da prerastu, moraju kozmetički da se sređuju, imate 2 epizode o održavanju permamodela. Ovde je bitno da vi postavite što manji broj permamodela, a da imate što veću proizvodnju na travi. Zato bašta za zaposlene ljude ne bi trebalo da ima više od 6 permamodela, jer 6 permamodela su neke humane vrednosti koje se jako lako održavaju, a da najveći broj kultura izbacimo na travu. Ti permamodeli samim tim treba da sadrže dobar koncept. Uglavnom, dinamiku 5. Kada pričamo o dinamici 5, tu govorim uglavnom o sadnji iz presada. Dakle, mi tu nećemo imati neku veliku dinamiku, recimo dinamika 7 koja će imati predkulture, kulture, pa iza tih kultura još kulture. Zapravo, ta jaka dinamika 7, može samo da isfrustrira našeg jako zaposlenog čoveka. Zato je bitno
da se bavite dinamikom 5, gde ćete uglavnom u vaše permamodele ubacivati sadnice koje se ne mogu ubaciti na travu. Sada ću vam prevesti dinamiku 5 na jezik baštovanstva. S obzirom da ću vam sad reći koje kulture izbacujemo na travu, u okviru gredica za dinamiku 5 vam ostaju salate, blitve, cvekle, ostaje vam ubacivanje paprika, paradajz, patliđan, dakle uglavnom glavne kulture. Primjera radi, dinamika 5 na ovoj gredici bi bila paradajz, salata, paprika, cvekla, patliđan. Vi na taj način imate vrlo jednostavno, pregledno održavanje svojih gredica, ne mogu da prerastu, nemate veliku gužvu na gredicama i samim tim baštovanstvo iza vas postaje zadovoljstvo. Dakle, tih 6 permamodela će imati uglavnom glavne kulture. Samo jedan od tih permamodela će imati malo jaču dinamiku, u pitanju je brzi uzgoj, rano prolećna zona, gde ćete posaditi, odnosno posejati spanjaču, rukulu, različite vrste salata, rotkvice, lukove. Sve to će se sejati na poseban način. Sejaće se u gnezda. Zapravo, cilj je da izbegnemo tunele. Ispostavilo se da ako su ljudi jako zaposleni, njih prilično muče tuneli, nemaju vremena da posvete toliko vremena pravljenju tunela, ali zato postoje setvena gnezda. Zato je ovde važno da na vaših 6 permamodela primenjujete tehniku setve, odnosno sadnju gnezda. Kompletna presada, dakle sve što ide iz presade se presađuje u gnezdima. Gnezda se vrlo jednostavno prave, napravite gnezda u senu, dodate šaku mešavine, ubacite sadnicu, ponovo šaka mešavine i zalijete. Tuneli se vrlo nezgodno prave, odnosno potrebno je više vremena za njih. Kada su u pitanju setvena gnezda, a njih sam pokazala u epizodi 23 kultura na jednoj gredici i to je zaista jedna revolucija u ovom sistemu zato što su vam setvena gnezda mnogo lakša, jer možete jednako rotkvice da posejete i u setvena gnezda i u tunel. Ono što je drugi važan faktor ove organizacije u okviru vaše bašte jeste da izbacite što više kultura na travu. Mi imamo važnu epizodu, a to je šta se sve može uzgojiti na travi. Uzgoj na travi je vrlo jednostavan. Zapravo nije potrebno čak da imate bilo šta pripremljeno. Potrebno je da imate ledinu, a svi je imate na vašem imanju. I na tu ledinu ćete staviti malo šaku nekog komposta, seme i preko toga ide trava. Savjetujem da uzgoj na travi pogledate, da se ja ovde ne bih tim povodom zadržavala, ali takođe treba da znate da većina kultura se može uspešno uzgojiti na travi, kao što je krompir, batat. Batat je ove godine pokazao najbolje rezultate upravo na travi, zato što mu ledina ne dopušta da ode u neku dubinu i da se izgubi u svom rastu. Zatim, grašak, bob, pasulji, svi su dali odlične rezultate na travi. Kukuruz, tikve, tikvice, lubenice, dinje. Zapravo, mnogo kultura možete obilno uzgojiti na travi, a da vas to, na primjer, uopšte ne namuči. Uzgoj na travi ne zahteva neko veliko održavanje, povremeno samo prebacujete travu i berete kulture. Takođe, uzgoj na travi podrazumeva dinamiku 1, što znači da ako sejete grašak, sejete samo grašak, ako sejete tikvice, sejete samo tikvice, dakle nema tu nekih dinamičnih kombinacija i pritom možete ga na većoj površini postaviti, a da vas pritom ne namuči. U okviru vaše bašte je neophodno posijati kulture iz semena i iz presade. I upravo se setvena gnezda odnose na sve one kulture koje je neophodno posejati iz semena i za tu svrhu postavljamo tunela. Tuneli su se pokazali kao najefikasniji. Naravno, možete da pogledate sve epizode o sistemima za brzi uzgoj, negde se koriste kartonski tuneli, negde se režu tuneli makazama, možete da radite kako vama odgovara, ali su se setvena gnezda pokazala kao efikasna. Zašto vam to kažem? Zato što se setveno gnezdo brzo priprema. Vi setveno gnezdo bukvalno napravite rukom, napravite dubinu 10 cm, prečnik 10 cm, dodajete šaku zemlje, mešavine koju ste napravili, do vrha pospete seme, preko toga centimetar suve mešavine i vi ste obavili setvu. U tom smislu je bitno da zaposleni ljudi čak primenjuju i tehniku koja je lakša i koja mi neće oduzimati puno vremena. Drugi korak jeste da obezbedite zalivanje vaših gredica, jer sve što je i pod travom i što je posađeno u permamodelima zahteva zalivanje.
Permamodeli su samoodrživi sistemi, oni zaista mogu da izdrže i nedelju dana bez zalivanja, ali mi smo imali iza sebe jedno ekstremno suvo leto, odnosno vreli talas koji je trajao 3 meseca u regionu i zaista je moralo sve to da se intenzivnije zaliva. Zato savjetujem da se za baštu koja se priprema za one ljude koji su jako zaposleni, primeni sistem kap po kap. Ja ne koristim sistem kap po kap, ja držim konsultacije i radim i kreativan rad odrađujem tako dok zalivam svoju baštu, imam creva, jer ja zapravo mogu da koristim zalivanje i kao fokus. Ali ako vi koji ste jako zaposleni imate ograničeno vreme koliko ćete zaista biti u svojoj bašti, savjetujem da postavite taj sistem. Sistem se jednostavno postavlja. Kada su u pitanju zemljane gredice, stavljate ih preko zemlje, ali kada su u pitanju permamodeli, tu se malo razlikuje postavka sistema. Sistem ne možete da položite na zemlju, pa da odozgo postavite permamodel. Vi morate sistem odozgo da postavite na permamodel, jer se biljke razvijaju i rastu u okviru samog permamodela. Dakle, to je jedina razlika između zemljanih gredica i permamodela. Treći korak jeste izbor sorti. Jako je važno da birate rodne i plodonosne sorte, sorte koje su otpornije, jer te sorte zapravo neće vas oduzimati puno vremena oko nege, a daće jako mnogo plodove. Ako imate recimo tih 6 permamodela o kojima sam pričala malo pre, koje će u sebi sadržati i krastavac i papriku i paradajz, vi morate zaista tu da stavite rodne sorte koje će vam dati veliku količinu hrane. Ali je pametno da birate sorte. Primjera radi paprike. Nemojte da sadite roge koje su ili ajvaroše, zato što vi sigurno sa 6 permamodela nećete praviti ajvar. Zato birajte amande ili nekakve babure koje ćete brati kao sveže paprike, to je letnja potrošnja paprika do kraja jeseni. Također kada je u pitanju paradajz, nemojte nužno da birate recimo niske sorte koje ne zahtevaju bilo kakav tretman. Ne, izaberite visoke sorte koje ćete povezati za kolac, sa koji ćete skidati zaperke, nisu zaperci veliki problem, ali da tih 10 paradajza, 12 koje ćete staviti u svoju baštu, zaista budu rodne sorte, sorte koje će vam dati ogromnu količinu plodova. Tih rodnih sorti zaista ima puno. Imamo epizodu o sortama koje su otporne na plamenjaču, to pogledajte. Epizoda Šta sejemo u januaru vam daje preporuku sorti paradajza koje bi trebalo da izaberete recimo u ovoj sezoni, a koje će vas hraniti čitave godine. Najvažnija je stvar da ako imate malu baštu, ako ste jako zaposleni, nemojte da eksperimentišete sa nekim sortama, pa da imate veliki broj obojenih sorti koje ste vidjeli na internetu koje vas neće hraniti. Ili primjere radi, ako imate mesta za boraniju, uvek birajte visoku boraniju. Visoka boranija će dati ogromnu količinu hrane za razliku od niske. Osim što je stavljate pritku, nega te boranije je potpuno jednaka bez obzira da se radi o visokoj ili niskoj sorti. Također kod organizacije možete da budete jako mudri, pa recimo da na jednu mrežu na koju idu krastavci uz krastavac posejete visoku boraniju lufu, na jednoj mreži više kultura. Pored paradajza možete ubaciti nisku boraniju, pasulj, zapravo sadnice cvekle, mrkve, bilo šta što ide oko samog paradajza i da na taj način iskoristite prostor. Oko kupusarica možete blitvu, praziluk, cveklu. Oko paprika možete praziluk, salatu, cveklu, blitvu. Zapravo možete kasnije, kada obavite prvu sadnju, maksimalno da iskoristite taj manji prostor. Cilj ove epizode je da vam ukažem da je i pored toga koliko ste zauzeti moguće da imate svoju baštu. Zapravo u jednu epizodu staje ovoliko informacija, ali sam vam kroz čitavu epizodu vodila do tema koje su već obrađene na kanalu. Zapravo mi smo na kanalu obradili jako mnogo tema koje će vas dovesti do bašte koja plodonosi, ali nekako smo svi valjda povučeni društvenim mrežama navikli da na klik i na dugme dobijamo sva instant rešenja. Ovdje nećete dobiti instant rešenja, mi smo pre svega edukativni kanal. Pored toga što vam je sve snimljeno i pojašnjeno na kanalu, svake nedelje, odnosno ponedeljkom, dobijate nedeljnik na vašu email adresu. Sve ovo o čemu sam govorila danas, ja ću napisati mnogo opširnije u nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi ponedeljkom oko 10 časova na vašu email adresu i još uvek se možete prijaviti za njega. Nedeljnik trenutno stiže na 13.000 adresa.